slabinja ga i nju. Tako, znači, znači moraju ljudi da razlikuju odnos između nje i njega, a odnos sutra između tog djeteta i njega. To su Pa dva dobro, oni različita. to zbog postupka njegovog smatraju kao naš, većina kao trebalo bi, ne, ja se ne slažem s tim, Ljudi, iskreno. šta vi mislite o današnjim brakovima? Neću da budem sad odvratna, ali 80% muškaraca varaju, žene varaju druže, žene varaju muževe. Ja znam naš koliko žena što su varale muževe. Nema više to mjerilo muško-žensko, a moraš da gledaš odnos prema djetetu. Ako on se posveti djetetu, financijski ulaže u dijete, pomaže joj što se tiče djeteta, napravi razliku. Hermine, nije samo financijski biti otac, Pa nije, nije, nije to poenta. mohati. Poenta je, brate, da ima očinsku figuru to dete. Upravo to. Evo ja ti dajem opet moj primjer. Moj bivši muž je imao problem sa kockom, on, na primjer, nije mogao financijski da učestvuje u tome, ja nikad od njega nisam to ni tražila. Budi tu. Budi uz njega, budi mu, odvedi ga u školu, idi na utakmicu, idi, ne znam ti ni ja šta. Meni to ima veću težinu nego bilo šta drugo. Učestvuj u njegovom životu, kad ti ja već ne branim. Onda će doći situacija da njega pita za dozvolu da vidi dijete, da vodi dijete na more. Ljudi, to nema ništa, da vam objasnim. Starateljstvo je jedno, a biti upisan kao otac tog djeteta je drugo. Ona ko upita upisan kao otac tog djeteta, ona može, znači da ima samo starateljstvo. Da opet on mora da pita. On će imati, onda jedino može da tuži prava da vidi svake druge vikenda dijete ili ne znam ti nija šta, ništa drugo. Ali ja bih svakoj majci preporučila. Znači, podijelite starateljstvo, vaše lične probleme stavite na jednu stranu, a prema djetetu drugu. A opet sve to zavisi od njega kako će se, koliko on zainteresovan. E pa Možda to, da zato ona tako ne i priča. zato ga briga i ne Ermina, nazove ni javno. zato to ona tako priča, zato što smatra da on uopšte nije zainteresan za to dete, razumeš? Ja je razumijem, a pritom ne samo to, ona je sada pod utjecajem i hormona, ona je osjetljiva čovječe. Ona što je ovo preživa, opet kažem, ja se djevojci divim što je uopšte nasiljana. Ona Da, najbolje zna da. kako je njoj. Ljudi, ja vam ne čitam ništa dole što mi pišete, jer kad sam ljuta, ništa ne čitam. Jednostavno, to su neke stvari, mislim, svako ima svoje Ne, viđenje, to mora sama. ne deluje zainteresovan. Joko! Neko bi imala progutala bi ga sve sad. Joko, Ko druže. like place? On nije zainteresovan za sebe, a ne za dijete ili za nju. Ne bi uradio takav postupak. To da. A ona, zmijetina. Uf. Jezio. Znaš ti kako će ona Psihopata. tako naučiti, Psihopata, druže? psihopata je. Ona je pravi psihopata. Prava odlika psihopata. Ono je, ono. Vidjet će on, polako. Sve će doći na svoje. Pa će, dobro je rekla ona, pa će nju uhoditi, moliti, kukati i šta sam uradio. To će biti svakako. Normalno. Hvala. Mina, desmiri se malo, šta ima kod tebe? Joj, Bojana, ja kad bi ti pričala neke stvari, ti bi A ostalo što što. se smeješ odmah tako, odmah je nešto garant, ono, e. Nešto mi se desilo i trebala sam tebe da slušam, jer si ti mene tada... Posavetovala, dobro, nisam te poslušala, bila sam svoje glava, pa dobro, i ja sam svoje glava. Jako, jako. Jako, i ona, i toliko, tako me je moglo to nešto koštati, ali sam sreća, pa sam ja mala pametnica, pa sam to spontala malo na vrijeme, i ona, pa sam povukla ručnu, ali tako su me mogli... Da, Kako ja to zamišljam, ručna, skroz ono. Bukvalno. Pa ćemo opet burek kod mufuza, ja ne znam ko si. Bojana je uvijek, ma Bojana, ja sam to bila, dobro se srećam, usred noća bilo u Sarajevo. Ja joj kažem, joj Boko, dešava se ovo, ono, a ona mi bila bježi. Bojana je uvijek u pravu, brate, ljudi neće neki da priznaju, ali to je stvarno tako. Da, pa dobro, ti si nasljednica lijepog Miče. Ti ćeš biti za par godina, šta sam Ma rekao? kako da Ko ne, je kako prvi da ne, rekao? pa boli Ko me je kurac, pravo? ja uvijek govorim kako jeste, pa to je sad, znaš, ono kao, to njima čudno, kao, au, kao neko je bio pravo, ne, nego ko govori, ono kako jeste, onda naravno će budu pravo. Da. Ovaj, I tako će. Šta sad ti kažem? Prate, možda je, jer mi imam neke super moće da ne znam, a? E, imamo mi jednu dobru moć, ja i ti. Koju? Neki. Gdje će kafe? Kao, čuti. Eto što pričam. Sad će pomisliti ljudi svašta. Pa na njima je nek misle. Samo ću reći, znači, Vokica ima tako dobre ruke. Eto što pričam. Moguće. Znači, ljudi, ne mogu vam opisati. Jaka je u prstima. Ma daj bre, budaletino, šta pričaš ti? Jaka je mnogo. Kakav urala je. Iza onog debila koji je malo prijeko da kljuka tablete, druže, volio bi ti. Možda ti kljukaš tablete, Alo, misla ti ne razne. Alo, to mora za moj pizu. Samo red, rad, disciplina. Da, da. Vjerujem. Opipano. Alo, e što priča. Alo, ne zakuvaj mi ode. Jer mi na svaki live uđeš i zakuvaš nešto. Bo, ništa. Ne, Daš sam u zadnje vrijeme to... i nema me toliko.
Nije, brate, mi ja to stalno, ja to što treniram i to je samo disciplina, brate, iskreno. Jeste, ja Brate, ja počinjem da svaki pitam. dan idem u teretanu, brate, šta da Ljudi, radim, ja brate, imam tako, kako problem. je? Ja sam osoba koja generalno, meni moraš da tjeraš da jedem, ja nekad zaboravim da jedem po cijeli dan, pa jedem nakon 2 dana. Ja zadnji par dana, ja jedem ko luda. Ja ću kuću pojesti. Ja jedem po 8 puta na dan. PMS. Samo nešto pržim, pravim, ja ne znam šta je. Ma kakav crni PMS, ne možem PMS trajati 10 dana. Šta vam je? Že, zakasnili neki, ili prevremeni neki. Ne znam šta mi je. Biće da si trudna, ma ne do mi Bog. Niko tamo da pomeni da preveliki stres u tom delu trudnoće može da dovedi do određenih problema. Tako je Slavica. Ja To mislim, svi znamo. Mi smo Slavici to je, glupi, je. svako je toga svjestan. A najviše je ona svjesna toga, vjerujte mi, jer ona to proživljava. I ako upali se na TikTok, bude nasmijana, vjeruj mi da joj nije lako. Kad je sama sa sobom. A znaš šta je meni žao? Meni je žao, ja se dobro sjećam, kad je počela prošla sezona, ja sam nju komentarisala baš zato što mi je bila jako zanimljiva, otrsita, bezobrazna, ne da na sebe, ratoborna, volim ja tako te čvake, ko što je ona. Svaki kaže. Ne Nisam mogu ja se. ljubila naš. Ne mogu se ja zaljubiti. Nisam ja te prirode. Mene može samo ono, kratko trajno, možda nečim ovako ono, fascinirati, i onda ja skontam da si debil i onda odem. Šta priča? Istinu. Ja. I Dobro, onaj... kad ćeš? Čarim se jednom. Posebno E, mi mogu desilo sam je to žena, nisam živjeti. jedina trudna. Božovi budalašću trudna. Ne. Eto šta. Ne. Nego, ja vam osobno kažem, ja nemam te nagone toliko da jedem. Ne Ali, znam ja... što zdjevam odjednom toliko. Zato što se ljubila mene, asocirate na krevet. Šta priča je? Budaj. Ne, bila sam na treningu, pa sam onda Ermina uzela sam, spremila sam večeru i onda sam se bukvalno najela A šta si i onda sam pravila? palila live. Kako? A šta si pravila za večer? Pravila sam ćufte, one su kao paradajza i